Od 18.30 od hotela Sinkom počinje defile, svake večeri je defile. Kreće, imamo dve stajanke usput gde će oni sa nekim kratkim programom od pola minuta do 45 sekundi. Prva stajanka je kod Guševice, tu na toj raskrsnici. Druga stajanka je kod hotela, tu na tom, ne kod hotela, izvinjam se, kod Solitera, tu na toj raskrsnici. I onda ćemo preko Starog ili Crvenog trga proći ovde kroz ovaj prolaz, pa između doma JNA i Prvomajske one stare robne kuće, dolaze ovde na naš trg ispred Doma kulture i tu će održati neki kraći program od minut i po, svaki ansambl će se predstaviti publici i onda svi zajedno odlazimo na omladinski stadion gde počinje od 20 sati program. Svake večeri, svakog dana i svake večeri je isti program defilea i koncerta, a što se tiče igara koje će nastupati, insistirali smo da oni svake večeri igraju najmanje dve koreografije i da svaki večer to bude različito. S tim da za završno večer u četvrtak, odnosno osmog na večer, da ostave ono najatraktivnije. Tako da biće svake večeri interesantno i atraktivno sigurno.